ćeš se. Još uvijek je topla. Znači još ćutiš, a? Hajde da ga istuvamo. U kući tako ćemo napraviti vremeplov. Naravno, tu je sve što nam treba. Fotokabina, sat s kukavicom, bajeti čips, sad samo treba da ga sastavimo. Ne, boga mi, ne! Moja frulica. Treba mi, za vremeplov. Dobra. Instalirano! Uspeo sam! Ne, uspeli smo. Čekaj, stvarno uspeli smo. Baš mi, kao Rim. Kao tim. Svejedno. Zajedno radimo veseli. Rado uz rame već svuda sa njim, jer mnogo smo jaki mi, kad smo tim. Dobra, i na kraju mozak. Dobro, Planktonu, to je to. Treba će mi cela memorija i sva struja za napajanje ovog vremeplova. Dakle, ako nešto hoćeš da mi kažeš, reci mi to sada. Pa Karen, znam da sam te uzimao zdravo za gotovo sve ove godine. I samo hoću da kažem, baš mi je drago da si u mom Rimu. O, Sheldone, to je nešto najslađe što si mi... Plankton, jel ti to plačeš? Ne, to je normalno kad imaš tako ogromno oko. Stalno ti tu nešto upada. Nema veze, gdje smo stali? Pazi, ptičica! Before we melt, everybody enjoys themselves. The best part of the melody. Prema mojim ličnim proračunima, Kevin restoran bi trebalo da je baš ovde. A šta je onda tamo? Sundjer bom, Patriče? to si stvarno ti? Da, Patriče, ja... Konačno! Velika nestašica Kevinih pljeskavica je gotova! Velika nestašica pljeskavica. Joj, koja godina? Četvrtak. Prema mojim proračunima, samo smo otišli 4 dana u budućnost. Gde su svi nestali? Svi su odustali od tebe, ali ne i ja, jer nisam baš pametan. Gde je kod Keba krave? Tamo gde je uvek bio. Again, a double dutch. Again, do it to ya. Again, a job done. Izgleda mi da smo se izgubili u vremenu, Planktonu. Možda da pitam ovog tipa gde da idemo. Izvinite, ili znate možda gde smo to mi? Ko se usuđuje da dira onoga koji posmatra? Onaj koji posmatra? Zovete se onaj koji posmatra? Ne, moje pravo ime je Mehur. Mehur? Kako je to ime Mehur? Moje drevno delfinsko ime. Pa šta jedan delfin radi ovde usred svemira? Moja vrsta je pazila i očuvavala galaksiju čitavih 10.000 godina. Znači ti si sprečavao meteore da se obruše na nas. Da, baš ja. I baš bi mi trebala mala pauza. Da li biste malo pripazili umjesto mene? U redu, ali na šta to da pripazimo? Šta to radiš? Evo, pazim. Ne znamo čak ni na šta da pazimo. Možda treba da podelimo posao. Ti pazi na ono s velikom crvenom flekom, a ja ću ono sa prstenom.
Kao tim. Okej, moje se pomera. I moje. Ovdje nešto nije u redu. Da pozovemo mehura. Neka malo odmori. Trepi ovde 10.000 godina. Sigurno sam da ovo nije smelo da se dogodi. Ajde, Platonu, da počistim ovo pre nego što se mehur vrati. Mnogo bolje, da. Vas dvojica ste slobodni. Šta se desilo sa Saturnom i Jupiterom? Trebalo je da... Pazite da se nikako ne sudare! Izvinite. Sad ću ja da izgubim posao, a vi? Vi gubite živote. Aj,